4. je decembar, nalazim se u zimskoj zoni koja je, kao što vidite, puna hrane. Zajedno ćemo ići u berbu, ali nećemo samo brati ove kulture. Usput želim da vam ukazujem na neke kategorije plodoreda i da odgovorim na jedno od najčešćih pitanja, a to je kako da uradite smenu kulture iza zimske zone. Želim samo da vas podsjetim da su svi projekti motivacione biobašte koji su urađeni u prošlom periodu uključivali i zimsku zonu kao jednu, da se tako izrazim, gratis zonu koja u sebi ima ugrađenu već rano prolećnu zonu. Dakle, svi oni koji su postavili zimsku zonu već imaju isplaniranu smenu kulture kako da započnu svoju rano prolećnu zonu. Rano prolećna zona je sam početak sezone. Zapravo, za kontinent od 1. marta ulazimo u setvu na otvorenom polju. I sada je jedno od najčešćih pitanja koje se postavlja u učionici kako da u punoj bašti isplanirate svoju rano prolećnu zonu. Jer želim da vidite ovaj prizor. Danas ćemo brati kulture i braću ih sigurno do kraja aprila. Sada ću vam pokazati kako ću ja isplanirati svoju rano prolećnu zonu u jednoj bašti koja je puna hrane. Na taj način će svi oni baštovani koji kažu imam 10 gredica, puni su hrane, kako da isplaniram rano prolećnu zonu, dobiti i svoj odgovor. Ali za početak idemo malo i u berbu. Evo, odmah ću ubrati ovu brokulu za današnji ručak. I ovo vam je školski primer monocvetne brokule. Ove 4 gredice su istureno odelenje moje zimske zone. Centrala zimske zone nalazi se iza mene, jer ja sam se proširivala, imala sam nameru da napravim nešto manju zimsku zonu, pa je ona povećana na 22 gredice, 22 permamodela. Vidite kako permamodeli padnu tokom sezone. Zapravo, one imaju jako mnogo rasprskavajuće forme. Rasprskavajuća forma znači da sam ja svuda ubacivala rasprskavajuće blitve, recimo. Kada imate jako mnogo blitvi na ovaj način postavljene, to znači da će jedan deo njih ići u materinsko stanje, odnosno materinski oblik. Tu nije moguće koncipirati bilo kakvu rano prolećnu zonu. Ovaj koncept podrazumeva da idem u kasno prolećnu zonu, zato što će mnogo blitvi već ostati u rano proleće tu. Vama je blitva hrana preko zime. Ova zimska blitva će biti hrana i u rano proleće. Dakle, vi morate da iskoristite pun potencijal vaše blitve, tako da recimo ova zona je zatvorena. Slična situacija i na ovoj poziciji. Ovde ima nekih 12 kultura na jednom mestu koje će se brati u rano proleće. Dakle, to će biti hrana do aprila. Na ovoj poziciji u rasprskavajućoj formi takođe imam hranu do aprila. Dakle, ovde svakako ne mogu da isplaniram ništa od rano prolećne zone, jer su u pitanju kulture koje su uglavnom režu, tipa raštan, lisnati kelj, blitva, puno radiča. Jedino što se ovde može brati jeste mladi luk. Sa ove strane imam peršun, mrkvu, takođe isti koncept. Dakle, sa ovih pozicija se nikako ne može očekivati organizacija rano prolećne zone, jer ima mnogo kultura koje su već ubačene. Realno, sve ove salate će dospeti za berbu rano prolećne zone. Dakle, ova gredica je potpuno puna. Ove 4 gredice idu u kasnu prolećnu zonu ili čak i u prolećnu letnju. To zavisi od toga koliko ću brzo da oberem te kulture. Sada ću prvo da odradim berbu u ove 4 gredice, da vidimo šta sada početkom decembra mogu sa njih da oberem, a da mi ostane i dovoljno za ostatak zime. Izvukla sam koren peršuna, smrzli su mi prsti. Ubrala sam mladu mrkvu. Mrkva će me hraniti dok ne počne da plodonosi mrkva iz marta. To je suština ovog programa. Ako pratite kalendare, onda dođete do jedne faze kontinuirane i setve i berbe, kada zaista uvek imate veliku količinu sveže hrane iz svoje bašte. Evo, pogledajte, mlada mrkvica, ovo je posejano sredinom avgusta eksperimentalno, imali smo setvu i u septembru. Ove 2 gredice su već koncipirane rano prolećne zone, odnosno elementi rano prolećne zone, zato što ovaj kupus koji se glaviči ulazi u rano prolećnu zonu. Salate, crni i beli mladi luk, rotkve. Sa ove strane imam beli luk, crni luk, salate, različite vrste rotkvi. Sve to je već koncept rano prolećne zone. To je ono o čemu sam vam pričala na kanalu. Mi radimo ozimu setvu rano prolećne zone. Ja sam je već obavila. Dakle, ja imam odrađenu setvu
i kompletne ove dve gredice moraju ostati kao sastavni deo ranoprolećne zone. Pogledajte ovu gredicu, puna je hrane, ona već ima jako dobro postavljen koncept za ranoprolećnu zonu, ima puno salata i radiča koji će dočekati ranoprolećnu zonu. Ovde je postavljen grašak sa strane koje ne vidite, samo neki elementi sa ove gredice će biti eliminisani kao što su recimo rotkve i mladi luk koji će se obrati. Sa ove gredice beremo mladi luk. Evo sada sam ubrala čitav buket repa i rotkvi i na taj način oslobodila zaista dosta prostora sa ove jedne gredice. Sada ćemo pokazati dve gredice, odnosno dva permamodela iz zimske zone koji su zapravo prazni. Želim samo da vaš fokus usmerim u ono što je potrebno da gledate. Ovde imam celere koji ću svakako isključiti, odnosno ubraću ih, jer su oni već sad spremni za berbu. Mladi luk koji ide na berbu. Sve ove kupusarice sa ove gredice ću eliminisati, dakle one idu na berbu. U rano proleće do 1. marta ova gredica je potpuno prazna, jer ovo je stara mrkva koja se treba ubrati. Sada idemo na ovu drugu gredicu. Ovde imam rukulu koja će biti u berbi tokom čitave zime. Ona takođe do 1. marta završava vegetaciju. Svi ovi radiči, ovde se nalaze rotkve, brokule koje idu na berbu, jako mnogo salata koje je ubačeno. Sve to završava svoju vegetaciju osim mrkve. Dakle, mrkva ostaje, to je ta naša septembarska setva. Mrkva ostaje kao naslednik za ranoprolećnu zonu, što znači da na ovoj i ovoj gredici ja mogu da planiram potpuno prolećni brzi uzgoj. Dakle, na ovim gredicama je isplaniran u startu prolećni brzi uzgoj. Evo sada ću ubrati i puno rukole. Rukola kada se poseje u okviru jesenje zone daje i 7 rezanja, odnosno berbi. Ova gredica i ove dve gredice imaju drugačiji koncept. Ova gredica će biti potpuno slobodna u ranoprolećnoj zoni jer kompletna berba će se obaviti. Vidite, ovo je stara mrkva takođe koja ide na berbu, stara blitva koju ću eliminisati. Ne želimo terensku biljku ovde, ostavit ću je tamo, jer vi upravljate svojom sezonom. Sve ovo ide na berbu i 1. marta bit će slobodno za setvu. Za razliku od ovog ovde. Ovo je ozima sadnja belog luka, kombinacija sa graškom salatama. To je završena setva za ranoprolećnu zonu. Tako zimska zona prelazi u ranoprolećnu zonu i ovo su vam boksovi za kupusarice koje su, odnosno za kupuse koji su takođe posejani. To je ozima setva ranoprolećne zone. To je završeno. Dakle, mi ovde već u startu možete vidjeti da se moja ranoprolećna zona kreira odavde ka ovom pravcu. Dakle, sve ovo će biti brzi uzgoj, ovo se pridružuje brzom uzgoju. Sada se postavlja pitanje gde ću posaditi luk crni za glavičenje. Ove jeseni bila sam vredna i kao što vidite jako je mnogo kultura posađeno. Ovde se nalazi ozimi beli luk. To je sve iz epizode 3 top kombinacije za beli luk. Ovde se nalazi, ovo će biti slobodna gredica zato što je puno mladog luka. Ovde je lisnati kelj, raštan, ovo je već posađeno, beli luk, spanać i grašak. Ali sad, kao što sam rekla, postavlja se pitanje gde ću da posadim crni luk za glavičenje. Kao što vidite, ovo ispred mene sve ide na berbu. Vidite koliko je ovde kultura. Jako mnogo kupusa, karfiola, salate, radiča. Ovde će jedini možda problem vama, ali ne i meni, zato želimo o tome da pričamo, da naprave lisnati keljevi koji ostaju. Lisnate keljeve ćete samo preskakati. Oni su ovde posađeni u rasprskavajućoj formi. Blitva je posađena u rasprskavajućoj formi i ja ću neke blitve da ostavim, neke da uklonim i ja ću sve ove gredice da oslobodim berbom za ranoprolećnu zonu. Dakle, kada berete kupuse, karfiol, prokelj će već tada dospeti za berbu, sve ove radiče koji se nalaze ovde, svi oni će biti ubrani, na taj način će osloboditi prostor, od njihovog lišća ću nadograditi permamodele i oni će biti spremni za sadnju luka i setvu
graška. Ubraću i glavicu mladog kupusa. I još blitve zajedno sa korenom rezaću je upravo dole do korena. Vidite kako su divni primjerci kupusa i blitve i sve je ovo iz majskog i julskog rasadnika. Ovo je blitva iz julskog rasadnika. Zamislite koliko je poraslo. Pogledajte ove dve gredice. One su pune hrane. Dakle, ja vas sada vodim kroz čitavu zimsku zonu kako biste vidjeli da je to sve zaista puno hrane i da ta hrana 1. marta neće postojati. Na vašim gredicama će možda ostati neka kupusarica koju niste pojeli, pa eto dospeće za berbu. Neće ostati neka blitva, radić, ali sve to zapravo u konceptu zimske zone ne postoji. Svaka od ovih gredica se može iskoristiti, samo je sad pitanje koliko tih gredica za ranoprolećnu zonu vi planirate. Kao što sam rekla na posljednjim konsultacijama od 4 do 6 za projekat od 18 permamodela. Sada je jako dobro da upravo kroz ovu epizodu shvatite da vaša bašta, iako puna hrane, 1. marta postaje slobodna za setvu i sadnju. Evo, ubrala sam 3 kelja za nekoliko dana i sve je ovo majski rasadnik. Evo sada hoću da vidite kada se obavi berba kako ostaje prazan prostor. Ja sam tu ubrala blitvu, ubrala sam kupus i lagano se oslobađa prostor. Kada blitvu berete do kraja, kada je režete, tu ostane samo mali koren i mala je šansa da blitva nastavi sa rastom. Na taj način nju zaista eliminišete iz bašte. Evo, na ovaj način potpuno se reže od korena. Ona je potpuno eliminisana sa ove gredice. I ostale su poslednje 2 gredice, odnosno permamodela na kojima se nalazi zimska hrana, odnosno one su zaista pune. I na prvi pogled čovjek bi rekao gde ćeš tu 1. marta da sadiš zato što tu ima trenutno puno hrane. Kao što ste malo pre videli, mi berbom oslobađamo ove gredice. Sada je važno i da znate koje su kategorije plodoreda ovde kako biste znali kako da napravite koncept za svoju narednu sezonu, jer lukovi su nam druga kategorija, evo konkretno to postoji na ovoj gredici, repe, rotkve, druga kategorija, sve kupusarice su prva kategorija, praznik prva kategorija. Imamo i treću kategoriju koja je ovde ubačena, u pitanju je grašak. Svuda po ovim ivicama je nikao grašak. Dakle, ja sam grašak već svuda posijala. Tako da je ovde važno šta će od svega ovoga ostati. Sa ove gredice ne ostaje ništa. Ova će gredica biti potpuno prazna. Sada ćemo ići u berbu i vidjet ćete šta će sve biti ubrano sa ove gredice, jer uloga zimske bašte jeste da vas hrani tokom zime. Da bude hrana do aprila, ali da bi bila hrana do aprila vi ćete ostaviti upravo one gredice koje imaju najveću količinu hrane koja zaista može da uđe u narednu sezonu. Tu je na vama da donesete odluku koju gredicu ostavljate recimo poslednju za berbu. Jer ako govorimo da je zimska bašta skladište pune hrane, vi upravljate tim skladištom. Zato je sada važno da izaberete gde će biti vaša ranoprolećna zona, tu upravo počinjete berbu. 3 kategorije plodoreda su ovde. Ako ne razumete dobro kategorije plodoreda, šta je prednost permamodela? Prednost je što kompletan otpad organski ovih biljaka iskoristite za uslojavanje permamodela, podignete nivo permamodela, na taj način anulirate plodored. Možete da sadite sve ono što želite iz ranoprolećne zone. Pogledajte kakav buket radiča. Evo ubraću još jedan kupus, neka bude ukupno 2 u korpi. Vidite kako je se čvrsto razvila glavica. Završila sam berbu, ovo je samo jedna od puno berbi koje me čekaju. Jedna korpa je spremna. I ova korpa je puna i ovaj ceker. Pogledajte, moj sto pun hrane, još je puno hrane ostalo, ali je suština u onome što želim da vam prenesem u ovoj epizodi da ćete berbom da oslobađate prostor za svoju ranoprolećnu zonu i to morate da radite mudro. Tako što jednu po jednu gredicu oslobađate. Neke kulture će svakako ostati, kao što su one kulture iz ozime, presadnje ili setve koji su deo ranoprolećne zone, ali sve ovo što je ubačeno kroz majski i julski rasadnik ide na berbu.